Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, tačnije sektor za turizam, na ovogodišnjem 9. sajmu privrede u Novoj Pazovi prezentovao je mogućnosti za unapređenje smeštajnih kapaciteta u skladu sa važećom regulativom u oblasti turizma. To je bila prilika da se prisutni na ovom skupu informišu o kategorizaciji privatnog smeštaja kod nas, a ovo predavanje organizovala je turistička organizacija Stara Pazova. Oni su došli da nam održe prezentaciju kako i koje zakonske regulative i kako da poboljšamo privatan smeštaj, kako da ga ispromovišemo, kakvi su zakonski okviri i tako dalje. Jako smo zadovoljni što su se ostale kolege priključile i da čuju i oni malo, pošto je sada usvojen novi zakon o turizmu, odnosno nove izmene i dopune zakona su usledile pod par dana, tako da ćemo ovom prilikom imati da čujemo šta nas to sve čeka. Ima dosta novih nekih stvari na koje treba da obratimo pažnju. Malo ćemo više nadležnosti kao lokalne turističke organizacije sigurno od sad oktobra meseca imati, tako da treba dobro da se pripremimo. U julu mesecu oformljena je komisija za kategorizaciju privatnog smeštaja, a turistička organizacija Stara Pazova svakodnevno dobija zahteve za kategorizaciju ovakvih vrsta objekata na teritoriji naše opštine. A svi oni koji su zainteresovani da se bave izdavanjem privatnog smeštaja, sve informacije mogu dobiti u prostorijama turističke organizacije.